Dobroveče. Dobroveče, ne? S posla. Je, tak je, radio sam. Radio ste? Je, radio sam. Ako ste radio, mogu li poslušati malo glazbe? Molim. Šala. Vozačku i prometnu, molim. Kaj? Vozačku i prometnu, molim. Je zakaj? Vidio sam kako ste došli autom. A za autom? Crveni Renault 4. Došli ste crvenim Renaultom 4. Čujte, a kaj bi ja mogel reći da nisam? Ne bi. Niste se zaustavili na znak stop. Ne, ma kak ne? Ja sam išel prema raskrižju, usporil sam, pogledal sam levo desno, videl sam da nema nikoga i onda sam lagano prišel prek raskrižja. Točno. Kaj? Usporili ste, ali niste stali. E, pa čekajte, mislim ovoga, kakva je razlika, ne? Razlika. Razlika je u tome što zakon kaže da znak stop znači da morate zaustaviti vozilo. Prometnu i vozačku, molim. Ma, gledajte, ako vi meni sad pokažete koja je razlika između zaustaviti i usporiti, ja vam bom dal i vozačku i prometu i platil bom vam kaznu. Ali ako mi ne uspijete pokazati, onda budete me pustili, a more? Može. No. Ja ću vas sad početi lupati pendrekom. Da. A vi onda recite, želite li da usporim ili da stanem? Ma nemoj. Je voziti. Koga? Koga ili što? Automobil. A je, to imam, ne? Imate. Je, imam. Ne bih vam to preporučio. Čekajte, a zakaj? Zakaj? Zato što, ne znam da li vam to smijem reći, dolje na križanju čeka vas patrola s alkotestom. S alkotestom? Jeste li što pili? Ne, nisam. Niste? Ma nema, kakvi nisam, ne. A da provjerimo? Ne, pa lepo vam velim, pa nisam ništ pil, ne. Ajde, puhnite. Na. 1.8. 1.8, jeste vidli? A koliko bi tek bilo da sam neke popil? Piva. Ha, dve pivice. Popili ste samo dva piva. Da. Ma nemoj. A kako su velika bila ta dva piva. Ne vara. Pametnije je da večeras ne vozite. Sutra ću vam vratiti vozačku. Doviđenja. Ne, pa sad bi se najrađe ubil. Kaj je bilo? Ma kaj je bilo? Zel mi je vozačku i to baš danas kad je benzin pojeftinil 20 lipa. Pa kaj onda? Ma kaj onda? Pa manje bom uštedila ak se vraćam doma peške, ne?